Juče između 14 i 15 časova u Vladičinom Hanu maloletno lice izvršilo samoubistvo vešanjem. Maloletni MM 17 iz Vladičinog Hana iz za sada nepoznatih razloga izvršio samoubistvo vešanjem u dvorištu porodične kuće. Njega je na licu mesta pronašla majka po povratku sa posla. Iako su mnogi mediji preneli da se to desilo nakon što se dečak vratio iz škole, nezvanično saznamo da je pre tragedije bio u lokalnom kafiću i najnormalnije se ponašao. Oni koji su ga poznavali ističu da je bio izuzetan mladić i da je u danima koji su prethodili nemilom događaju ništa nije ukazivalo da će je presuditi sebi na takav način. Motiv samoubistva za sada nije poznat, spekuliše se da je tinejdžer imao ljubavne i porodične probleme. Prijatelji nesrećnog mladića opraštaju se od njega potresnim porukama na društvenim mrežama. Bio je dobar drug, brat i sin, voleo je motorije, bio je druželjubiv. Policija obavila je uviđaj, a detalje tragedije bit će naknadno utvrđeni.